brate moj, sakupili smo skoro dovoljno da proširimo odmaralište. Ako dodamo još jedan nivo časova i vežbanki, uspeli smo. Možda treba da dodamo dva nivoa, za svaki slučaj. A, to je predivna stvar. Ali razmišljao sam, šta ako dodamo još jedan opasan tobogan ovde? Naravno, samo da cevi za muzičku čokoladnu fontanu prolaze ovuda. Ali zar ne bi trebalo da budu bliže džakuziju sa pudingom ovde? Pravo kažeš, ali šta? Znala sam da je vaša škola prevara. Vidi, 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 pa to je princeza Ljubomore. Izgleda da ipak idemo u novine. A ja ću dovesti vaše studente u ovu prostoriju puno novca i planova za odmaralište. Da, ne budimo ishitreni. Ti imaš nešto o nama, mi imamo nešto o tebi. Recimo da je izjednačeno. Ne bih rekla. Možete da uništite moj ugled, ali korišćenje studentskog novca za proširenje odmarališta je pogrešno, čak i ako su lekcije dobre. Pa naravno da su dobre. Prepisali smo ih iz tvoje knjige. Samo smo preskočili svaku drugu stranu. Sve lekcije dvostruko brže. Dobro. Ako stvarno hoćete da bude izjednačeno, vratite novac i ne naplaćujte moje lekcije. Onda predajte koliko hoćete. Ne, upravljanje školom je teže nego što smo mislili. Osim toga, skoro da imamo sve što nam treba. Ne bih rekla. Plainity, moja najbolja studentkinja. Ne Plainity, nego Rarity.